svaki dan. Dobro, ajde svaki dan, ajde svaki dan. Šta reš preko dana? Sunčeš se tu ko detlić. Tako. Nikome to neće promijeniti. Ma ko te traži da ti to... A šta pričaš? Pričam ti neke stvari koje nisu okej. A koje je to? Nabrojim stvari koje nisu okej. Nije okej da pričaš o svojoj bivšoj devojci. Nisam pričao o njoj, sam pričao cijelu priču, ona sam ubacio nju. Ne bi to pričao si, nije u redu. Dobro, ajde. Imaš drugu devojku, znači nije u redu pričao o svojoj bivšoj devojci. Nije u redu da više posvećuješ vremena tamo nego sa svojom devojkom. Ma to nije istina. To je istina. Nije to istina. Jeste, svako jutro. Nije. Jeste. Šta su svako jutro onda poprotejene i pričam par minuta? Nije par minuta, nego 4 minuta. Dobro, jutro sada se toliko. To je preključno. Dobro, ajde, ajde, ajde. To nije u redu. Dobro, ajde druga, ajde treća. Kada se spala. Ajde, ovo nistina, ajde, ovo nistina. Ajde treća. Nije u redu da tebi smeta svaka stvar koju ja tebi zamerim. I ko što sam se izdrala? Izdrala sam se, pa šta sam te... Sam ti psovala mamu, tatu, pa ja sam se izdrala. Pa šta ako sam se izdrala? Da, ali nemoj posijat to, nema potrebe, ako nisi pravo. Ali ja mislim samo to. A ti misliš to? A dobro, ti misliš da si ti, ja mislim da sam ja. Ako ti ne razgovaraš, samo ti ne možeš da re... Ceo život ćeš biti samo, veruj mi šta ti priču. Ne moram ja da budem, kogod, niko ti neće trpeti, pogotovo ne neka ovako ostvarena devojka kao ja. Hoći, neka dovedeš tamo s planine, iz nekog sela, koji imala jednog frajera, ni jednog nevina, da vide dalje čaršov crvene boje, koja nema... posao koja nije obezbeđena, ovo ćemo da te trpi, boli je kurac, da li ćeš ti da je varaš, da li ćeš da ideš tamo negde, ovamo, onamo, da li ćeš da izlaziš, ona ćuti, sedi kući, čisti, kuva, pere, to tebi treba. Ne treba ti Maja Marinković koja gdje god da se pojavi, onako kako ona kaže. Pritom ja sam samo sekund, spustim loptu kad sam s tobom, normalno se ponašam, ni to ti ne bi. Valja nek ti se ovoga si uvatila, kako da se ja ne znaš što napravio. Ne bi, nije to problem. I kao prvo da si uvatila ovu stvar, ovo tamo što je bilo u krevetu, pa tim. Kako ti meni kažeš malo preraskidu? Zato što želim cene, meni se uopšte ne da o tim cenama pričati. Koje su cene? Scene, evo scene, to je ispod kreveta. To nije scena, to je rasprava, ne znaš šta je scena. Ti si kao prvo pričala, ti si pričala situaciju da ovo što je bilo u krevetu. Dobro. Kao, to je sad ispalo da sam ja tebe tražio samo nešto, da sam tebe tražio oralno. Pa jes. Ali šta je bilo ispred toga? Mađenje, evo sad ću ti... A šta je bilo? Ne, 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 ja sam svoju djevojku to pitan i to je ispravno javna sramota za mene. Pa jeste, ali... Zato što nije to tako, ti si to prezentirala, ti si to prezentirala kod da sam ja tu sjedio, kod da si ti tu bila i da sam ja došao, e kak si, idemo u ram. Daj, nemaj priča, to je te priče, to mi je tako smiješno i tako jadno, uopće ne znam se tako priče. I onda poludim, na te sve stvari poludim i to mi se sve skupi. I onda je bolje biti sa mnom i da mi neko pravi budalom, to je to. Tebi ja pravim budalom. Pa to je tako ispalo, to je ispalo, to je ispalo ovako. Ti mene praviš budalom, ti pričaš svoje bivše devojci, tebi puštao klipove da ja gledam kako... Ali to uopće nije, to je istina, evo, vidiš... Kako nije istina, svojim očima sam vidjela. Nije to istina. Jer ja sam pričao cijelu priču, ja sam pričao priču i to je bio dijelić te priče. Čemu potreba za to? E pa, zato što je u priči, ne mogu ih preskočiti dio priče koje sam pričao. Pa pričali smo. Ne, znači, to je neko niko nauku. Ja sam pričao sam. Ja sam pričao sam. Ali to je jedan dijelić od cijele dobro, priče. Dobro, okej, ajde, i onda, ti si i onda sve, dijelić uvati, i taj dijelić se uvati, i taj dijelić se uvati, i onda se mene jebe, pa neće mi se jebati taj dijelić. Ko ti pusti. Jebe, čovječe, ti... O, majko moja, mila. Da. Ne, nisi u pravu. A dobro, to je tvoje mišljenje, ja znam da sam u pravu. Eto, ti izjedi... Jer oni, ja pričam 40 minuta jednu priču, kako sam došao sve raditi. Šta trebaš 40 minuta, Pavlović? Došao sam da pričam i pričao sam. Tu nisi sa mnom pričao. E, zato ti ne znam da si bila skida sminku, skida cijelo... Ne mogu se kao što dođe pričao. Ne, nego ti... Znaš zašto ti umući, jer te sutra brani... I onda mene te sve stvari razjebu i onda te reality pore, te sam... Koje reality pore? U realityu si odgovaraš svoje postupke i svoja dela. Pa ali onda pusti sve, a ne... Ma koga briga da slušaš? Pa dobro, eto, boli me ne kuraš, tako se ispalo i šta da se rekao? Ti moraš da odgovaraš na tvoj posao, ti sad je radnik. Kao svi mi. Dobro, odgovorit ću, nemam problem odgovorit. Što ti se jednoš na letovanje, onda ti mi neko titra. Ali onda mi smeta kad se to uvati za ozbiljno. Kad onda prije, ja sam rekao ono moja Miona, ja rekao ti ja reći moji roditelji, moja Miona i oko toga cijel dan frka, boli me kurac, sam rekao, rekao sam 300 puta da sam rekao, boli me kurac, sam rekao doženja. Znači se jedan nešto, moji roditelji, moja Miona, zamisli što je ispano od toga cijel dan se od toga priča, boli me kurac. Što ti si rekao mama? Prevarantu. Drugi se ja došao. Izdrži. Šta pričaš ti? Bolje da ja ne pričam. Dobro, gdje sam došao. I onda mi tu ovi jebu, onda mi dođe ovaj mali i onda on tu nešto priča. I kuću, onda ja budu normalno, ne može biti normalno. Ne znaš ti šta je pritisak, ja da ti kažem. Ne znaš ti. On je mislio ko ja da je reality.
trenираš kupa se. Gde ste došli? Gde ti? Gde ste došli ti? Jedeš zdravo. Praviš lokne tamo od 45 minuta u... Ko pravi lokne? To je majka priroda, tata skojka. Praviš lokne 45 minuta. Same se naprave. U garderoberu nemoš čovjek duđe se presvuče. Samo stoji. Ti? Ti si sonarci. Ja sam mislio da smo ti ja dobri. I ti jesmo ja i ti dobri, niko je to nas porava. Pogledaj, kad došao čovjek s modne piste. Gde si pošao, gde si pošao među ovaj rudak? Gde si se konsultovao za ovog čovjeka? To si mi ti uvalio, to si ti kriv, sad ću kažem ja Darku. Ti si kriv, ti si ležao na krevetu pored kad si slušao njegove prevaranske pore. Što nisi rekao, kao prijatelj, ovaj hoću da te prevari. Što nisi rekao? Nisam ti rekao 100% da. Ajde, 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 sjećaš se da sam ti... A po čemu ja te želim da prevarim? Ajme reći da sam želim. Da pričaš ti. Učuo 100.000 pratilaca, dobio sam... Jaj, zbog toga, sad daj, majd, nemoj srata, majd. A što si sam? Što si? Svidlo si mi se ovdje, još kad sjećaš zvara, sam vidio da ti smo... Pa ko ne bi volio takvu ženu? Ko ne bi, ajde, pa ženska bila s tobom, kada nema ja? Rekla sam ti sve. Šta te ja kažem, zašto sam s tobom, zašto? Zato što sam zgodna, zato što sam lijepa. Imaš taj neki stav, imaš taj neku priču, ovo ono, ali nemoj da imam kurac te tvoje priče koje nema veze s vezom. Neke priče, sad rekao moja Miona i ona kod toga da se mlada svađa, boli me kurac da sam rekao 300 puta, ali nisam rekao tako. Rekao sam ti... I evo ovo je tu koji sa mnom priča, njemu sam s ovom ispravio, isto sam se njemu ispravio, nisam tako mislio. No, ti ako bi te mu kutila u prevari, ti bi mi rekao što pričaš ti bolesti, rekao sam ti, da je došao, da je došao. Nikad ne znaš da... Da Miona vidi, tako je on razmišljao. To bi ti bio kraj. To onda bi osam ti očari, Bajem. Ajde! Nemo nikad, da nikad ne znaš priznat. Pa niko te ne bi spasio, ti te tvoje veštine. Miću prevarant. Od Maje nema... To smo danas apsolutili. Kad smo juče pričali, kad sam ja rekao, htio sam reći moji roditelji, rekao moja, ja sam to odmah rekao, krivo sam rekao. Da, onda da ste... E, ali onda i to je od toga izbilo cijelu dramu. Zajebano si. Dobro da mi ne kuras to više. A to je, ne, ne znam, to se kaže u psihologiji podsvijest. Jo, dobro, vidi, ali... Stan polako, jebo da ti kažem, to bi ja se stvarno iznešao. Tako, baš to reče, majko. Samo da ti kažem da danas rekao da... Da nisi upravo i da greši, kažem sad si upravo. Dobro, ima on pravo da kaže. No, ima pravo, kad ga braniš onda si mu dobro, a kad kažeš istinu onda je problem. Onda ti mića ne valja, evo ti ga. Tu ste istini, tu ste istini. Ovaj, ne te mi sad kažem. Rekao što si rekao. Sad možda je to, gledaj, neko ti... Znači, gledaj, neko ti veri, neko ne. Kapiraš, to je ne. A ti ne treba da dižeš zbog toga paniku kraj. Ne diže, ja vidim da bi jebuo. Pa ona diže, ima, on ne ima pravo da dižeš. I onda ovaj mali uroš i onda ovaj... Dobro, a ti onda padaš pod uce. U mono posto me jebu, bok. Znači, zove, tu sam skaže uce. Ovako kažeš uroš. Ovako kažeš uroš. Izvini, zovu te na kapi, samo dok te sedi. Stanislave, ja te više ne diram, stari. Neću da peckam. A baš si krivo rekao, pogrešno zladu. Mićo, u pogrešno vrijeme. Dobro, ali mi smo pričali 40 minuta, oni samo uzmu 3 minute. 3 minute uzmu i samo što ih valje. Zamisli, ja sam tu samo 2 minute pričao nečemu bez veze. I oni su to snimili, a ovo sam... Ti kažeš ti, ne vidiš toga ti kažeš, Tino. Da najviš voli sve gleda sebi, šta ti smiješ toga, to je tako. Ona je znala kakva si ti, šta je problem. Ali nema to veze s ovim. Sa čime? Pa to je to, to je. Poenta je to moja... To je najveći problem što me jebu zbog toga. Rekao si, sad ko ti vjerujem... Imaju osnova, da ti preču rekao. Ja ti vjerujem da mi... Ja te vjerujem da ti mi ono... Negotiviš na taj način da bi bio s njom, ja ti vjerujem. Ali da si je totalno izmislio iz glave, to je nemoguće. Na ulicu kada sam bio s njom, kako što je izmislio? Kako pravo je izmislio iz glave? Ali da ima ošće pravo, nema ošće. Da bio s njom, ne bio s njom. Upravo to je priča. Zanima me ovdje. Ne treba se pravdaš ušte, ali kad ulaziš sa tim opravdanjem, da neš bi sa njom izazvat srce sumnje, to mi je tjela objašnja. I sad ću ja to sve ukratiti. Fino bi, normalno. Kad kažeš, da, normalna je stvar da ne mreš izmislat to, normalna je stvar, jezik sam govori, poslije, nam sam pričaš to. Ko što ne možda zadnje godine, tri, dvije. Ali nisam to htio reći, to je... Pa ne, ne bi to sad... I onda sam rekao i u videu se čuje. Znaš što sam na puta rekao, pa nekad smo narod bez veze, kako se kaže, krivo sjede, ali zdravo zbori. Da, da. Sljedeći put iz Pecipa, reci. Jebi ga kralj. Tešno šta, dva sati istak, kada je Boga nema, rekao si. Umeđo kažeš, to je sasvim normalno što ste djevojko prvo 9 mjeseci, rekao sam šta je problem. Ne bio sam rekao, a ne, ne, ja ne, onda ispada, razumiješ. Nisam tako mislio. Pa da on kažeš, nisam tako mislio, ali ja ću objašnjava, ja ću pokušati. Imam pravo da ti zameri. Da ti zameri, šta te boli kure, nije ne da zamjera. Ti ako ne, ako imaš čist odnos prema Mioni, što je toga tiče, šta se skrivaš? Nemo šta skrivaš? Šta se napravio? Nek zato što ja... A što se napravio? Ali rekla sam u video da nije... Kaže što je vaše... I onda zbnji, sam prije na to i... Kaže što je vaše mišljenje, izvolite.
Normalno je sad da se neko je pravda nikad mislio. Stani, stani, što sam mislio. Ali... Druže, šta ja... Tebi ako je stalo, tebi ako je...